U ovoj sezoni si bila nekako malo mirnija ili sam pogrešno primijetila? Pa, osrednja. Osrednja. Nit mirna, nit nemirna. Glavni je problem što nisi unutra imala sa kim da pričaš. Kako je to bilo ova sezona? To mi najveći problem je. Kakvi ubila su ljudi bili? Ubila sam se osrednja. Pa pita potok. Šta da nam skina pričam? Ako pričamo o događajima o prethodne večeri, o temi koja je bila bez obzira kakva god, jer mi pričamo o akterima i onome što oni rade tu, o njihovim delima ili ne delima. I naravno puni utisaka, pošto je tamo sve neverovatno. Sutra dan uz kafu pijemo, oni to zovu ogovaranje, tračarenje po ćoškovima, bla bla bla. Ja ne bih pričala o tome, nijem s nekim drugim da pričam nešto sa bilo kim i da se našalim kao sa nadeždom. Jer meni je ove godine nedostajalo smeha, druženja, igrica nekih, mimo igrica koje nam zadaje, i jednostavno nekih tema, životnih tema. Ali šta da radim? Onda sam se malo učavila, povukla se i predala se, isprogramirala se u stvari samo da kad treba da osjetim potrebu da treba da kažem nešto. Za stolom ili bilo gde. Ti si ono što bi se reklo stari, dobri reality igrač. Možeš li da napraviš neku paralelu kako je to ranije izgledalo i u šta se sada pretvorilo? Nekako je, priznaćeš, drugačije nego što je bilo ranije. Pa, Farm je drugi format. Moje najveće iskustvo i prvo dobro iskustvo. I to meni nedostaje. Tamo se radi i ceo dan imaš obaveze, pogotovo ja sam dete sa sela i onda jednostavno kvalitetu potrošim vreme. Jer uvek ima kao na selu da se radi. I jeste bilo teže, ali nekako smo više, čini mi se, svi uživali i mnogo nam se više dopadalo. Ovde je luksuz, ovde je svetska priča. Ali nije nam dovoljno vreme popunjeno po meni. Malo obaveza imamo. Ja, na primjer, da odlučujem o tome, ja bih u toku dana, pogotovo kada je live, više obaveza, više zadataka, više tematskih nekih priča, nekih tema o znanju, o drugim nekim stvarima, ne samo vezano sa zadatkom. Eto, zato ja sam u Farmu uletala naivno. Ja sam nekako ceo život, zato sam i bila agresivna, ispravlja krivu drinu i traži pravdu, ali to je, onda si gubitnik. I jednostavno ja sam tu pogrešila, jer ne može. Dođeš negde gde si skupljen s konca, s konopca i jednostavno ne možeš da, kako, ne možeš ti da menjaš ljude koji su došli sa navikama, karakterima od 20 do 60 godina. A onda sam shvatila i ta sam naučila da to je uzalud. Uzalud. Međutim, retke su situacije kada sam ja prva počela bilo kakav konflikt. Nije toga bilo, čini mi se. Nije toga bilo. Ne. Ranije je bilo, što je to negativno, ove sada nema. Što je ranije bilo bolje, a sada ne, bilo je više zabave, smeha, druženja. Što to da nema kao u prošloj zadruzi, u ovoj najmanje bilo. I u odnosu na sve one gde sam ja učestvovala, to je Farm i Zadruga. Zadruga je bila taj seoski ambijent, znači pričalo se i tamo o štroki na Farmi, ali čini mi se, ja sam baš stekla takav utisak da je ovo stvarno najneuredniji reality do sada koji je bio. Možeš li da nam, evo ti si žena, pogotovo žene da su neuredne tamo, ako možeš samo da mi dočaraš kako je moguće opstati 24 sata, a ne 10 meseci u tako neurednim okolnostima. Odakle da poče mi da završi? Veruj mi. Od WC-a, na primjer. Ja sam napisala kafe konja, pa sam izdisala, nema smisla, jer tu smo pušili stalno. To nam je bio neki prostor gde smo mogli da se opustimo. Veruj mi, tu bi bilo najlepše, ja ne vidim nikog. Malo nas je pušilo, pa se tu zavuče. Da, ove godine su bile mnogo štroke prisutne. Žalost, žene štroke. I devojke štroke. Koje nisu se udostojile, osim nadeže, osim, pa dobra, ajde, tu je bila Sanja Matora, za divno čudo, Sanja. Jedno, dva put je Zlata očistila kuću kad je bila vođa i Suzana jednom dva. I što su radili muškarci i bili vredniji i čistiji. I ja sam u šoku. Zamislite muškarce koji, ne znam,
sami vozni očiste dnevni boravak iz džugira i za čas, ako vidi neku pereku. Ja ne da se hvalim, ali ja jednostavno morala sam da provutam nebu i da se vratim posla. Kad sam vidjela da neće niko ništa da pipne, digne sam i ja ruke. Ali recimo, nisam mogla da se istuširam dok ne operam kupatilo celo. Niti sam mogla da sednem da popijem kafu kada je bilo hladno napolju, jer mi ne smo mi dopušali i vidio sam. Pa sam ja lepo tamo najviše provodila vreme da pušim cigaretu i da ispijem jutarnju kaficu. U toj štroki, prvih 2-3 meseca, znači, ja sam konstantno čistila, mene nije blam. Meni nije problem, ne daj Bože da sam u situaciji da imam čega da živim i da perem čaše za šankom i da radim po kućama, to sam doktorirala, i da čistim toalet, znači što je to sramota. Samo ne treba krasti, sramota, ništa nije raditi. A pogotovo u prostoru gde živiš, nije bitno čije, drugo to je nepoštovanje. Kad bi svako iza sebe očistio. Svako iza sebe makar nešto uradio, ne. I može to da bude, ne znam, BBC, Discovery, ne znam, BIT televizija, neko može tu pare. Znači, ako ti ne poštuješ tuđe, ne poštuješ ni svoje. Ja više poštujem tuđe nego svoje, ne veruš, ne zašto? Sramota me, mene je bilo sramota. Ali nije to samo stvar sramote, kako i tu izvor zaraze, znači, eto, apsolutno. Da li se neko razmogao? Ja ne znam kako se nisu potrovali. Jesu primali neke vakcine? Možda će mi se kasnije aktivirati. Da. Sve to što su uneli. Jer ipak vi niste imali tamo što su ove mlađe ne. Odnose u kupatilu i sve i na takvim mestima. Mislim, smeće pored, postoje slike. To će se kasnije da aktivira garant. Sa zakašnjenjem to, znaš, to čuči, pa kad eksplodira se čuje baš... U tangama po svim onim... Strašno. E, onda sam ja sam ove jedno jutro pukla. Jer sam našla što nikad u životu nigde nisam videla. Sad ne mogu, jer je, ovo sad ide u javnost, ja sujem okej, ali ovo je toliko gadno da ja ne mogu to da ponovim šta sam našla tu, izgovorim. Ja sam lepo otišla u štalu, 3 kante balege sam nakupila i svih ostalih čuda i lepo sam posula po celom kupatelju, po svemu onome što sam našla. Je čistija goveđa balega nego... Prvo sam rizikovala da me ne kazne. Drugo, ipak zapaljaš prostor koji nije tvoj, tu smo gde jesmo, ali sam ja rizikovala. Naravno da su bili u šoku, stiglo je pismo, pitali su da li znamo ko je, no pismo je pisalo da je to strašna sramota, što jeste, ali meni je pukao film. E, kad su svi izgovorili u koga sumnjaju, pa njih je bilo kao to je Zorica, gde to je bilo nekako 6. jutru pa su svi spavali. Ja sam lepo ustala i rekla sam, gospodo, ono što sam ja našla i nabrojim sve što sam našla je mnogo gore nego ova balega od krave koju smo imali tamo i manje smrdi. E onda je stiglo pismo od velikog šefa, on je mene nagradio, sam, nije bito, sam tamo novac, mislim, ali za nas je 5000 dinara tamo. Mnogo veliki budžet i novac. Ja sam dobila nagradu zašto sam pristala. Zašto ne kažem, da mu ne iskreno, ja sam to uradila. Pa, mogli su da me i diskvalifikuju, mogli da me kazne honorarima, ne znam šta god. To je bila u tom trenutku vaša procena da je to bolje? Pa jedno, pa veruj mi da je to bilo čistije od onog što sam našla. Balega je bila čistija, eto. Drugo, ustanu, znači niti operu zube, niti se umiju, položaj se polusedeći u krevetu, maramica vlažna, može da skine šminku, okej, to stoji, ali ne može da očisti lice nikako. Istog momenta se uzimaju maramice, čiste se i u fulu televizijska šminka, kao da će sada idu na emisiju negde da gostuju. Jer svi su sat dva lepi na televiziji kad dođu u emisiju. Ima i muda, pa dođi tamo, pa 24 sata. Da li mi je kosa, mene boli uvo, 6. deo napušten vinograd, ili ne znam, što to mene ne zanima. Ja zaboravim da postoje kamere, jer hoću da budem, što sebe dokterećujem, ali one, okej, jesu to mlade devojke, baš zato što su mlade. Upravo im to ne treba. Upravo im to ne treba, šta da kriju, budi to što jesi. One odmah, znači neumivene, retko koja se umila, sam ne mogu da se setim, osim Doroteje stavio odmah šminku, kilo pudera, maramica na sve strane, od sinošnje špilike, prljave, i tako tek onda ustaju, peru zube, piju kafu itd. Znači to je osnovno sredstvo higijene, vlaža maramica. Tako, drugo, apsolutno, drugo, to je tuča kada se ide u kupovinu zbog vlažih maramica.
više mu zove. Sad budžet ne laže maramice. Drugo, ja sam im zadnji put rekla, jer ja sam se premestila iz jedne iz leve garderobe u desnu, Marko Mitković, pazi on, ja u svađu, ali ove, za mene nismo garderobe, njemu bliže, meni bliže, kad se premestio kod Lune. Ja ulazim, sam disertička jama, ja ne znam šta je, znači ne mogu, a ne mogu da kažem, ja sam se tek tu uselila. Ja u stvari provalim šta, i to sam javno rekla za stolom. Sad, ko je tamo imao, njih dve, tri su imale malo više garderobe, sve su to kao firmirane stvari, pomeđe veze, mislim. Ono gore, kako se ono breš, to se turska roba prodaje gore. Gore, kod prve televizije, ono, ko Zmaja gore, iza Zmaja. Kako se zove onaj centar? Mislim da Zmaja, tako. Pa Zmaj se zove. Tu imaš kalje, da. Koliko hoćeš, na kilo iz Turske donesu, kad se sija, to šljaš ti, to je sve crna koža, ona krzno crkotina neka, sačuvaj Bože. Ti se zamisli ti, i kao to su sve firmirane stvari, ja nikad nisam ni čula za te neke nove firme, obućene, ovo. Ajde, sve ide originalno, a nije. One menjaju. Jedna nosi, pa druga, pa treća. Od žurke do žurke, od dnevne. Jer njima nije problem što neko mora, moraš da nosiš i večernu haniju preko dana. Ja se izvinjala. Zamislim. To je meni hit. Sa šta da kažem, ću da se posveđam. A pranje, hemijsko čišćenje, to ne postoji. Hemijsko, kao ti pa... I zamisliti, 10 meseci, one se menjaju. 10 njih se menjaju i 10 njih obuče i svuče istu haljinu. A tuširaju se vlažni maramice. Žurka. Imali smo raznih slavlja, rođendana, slave, čuda, svašta nešto. Juče je jedna obuka, danas druga. Na žurci ova, ona, više ne znam čije, ali ne bitno, nije ni, ali one, ni jedna, ni jednu tu haljinu, a oko 100 haljena je bilo u optici, nisu ni jedno oprale. Ljudi moji, čemu se... I onda Zorica Marković najgora, na maršu, pičku, materinu. Ja kad sam čistila kupatilo, nalazila sam po 10-12 gaća stalno na radijatoru. To kad se istuširaju, valjda to operu, ali zato uloške i ona čuda ostala, sve ostavljaju na lavabou, na videu, na šolju, oko šolje, od kade, pa da, pa da, pa da. I bio snimak. A pazi, gled čuda, na metar i na pola metra, da li od lavaboa ili od šolje ili od tuša, je korpa za smeće i kesa. Vrlo, vrlo zanimljivo. I to se tim muškarcima koji su, da kažemo, uredniji od njih nije gadilo kad treba da stupe u neke odnose sa njima. Jeste, ali i dalje naravno. Su imali. Kad su imali odnose? Ili kad ulaze u kupatilo? Pa i kad kupatilo. Ulaze u... Pa nekad ulaze. I u nju ili u kupatilo? I jedno i drugo. Kad ulaze u nju, verovatno... Jao. Kad ulaze u nju, verovatno nije dok su to radili. Ali kad ulaze u kupatilo, smetali mi je, da. I uvek kad izlaze, jao šta je ovo? Jao, šta je ovo? Ja sam prestala da se čudim. Tako da... Ne znam šta bi ti rekla, ostala sam nema. Što se tiče tih stvari, generalno mi zavisno. Pomenuli smo u ranim realitima i te neke igre i to. Sada se sve svelo na tu igru muško-ženskih odnosa u realitima. Ja više ne znam ko je s kim bio, sve kako se izmenjali. Pa kako to komentarišete? Znači, da li je to jedini način da se dođe do superfinala, do top 12, top 5? Ove godine je bilo mnogo fanova realitija koji su gledali šta se desilo prošle godine. Imitirao. I to im je bilo verovatno 100% po njihovom mišljenju garancija za duži opstanak. I šta reći, ja sam bila u čudu, ne znam, bio je sa mnom, pa onda pošto na klipovi trojica sa istom, pa onda petorica sa istom. Pa onda oni su kao sad u vezi. A što je najgore? Ja nemam ništa protiv gej populacije, draga. Znači, ja stvarno imam mnogo prijatelja, mnogo, mnogo intelektualaca, mnogo pametnih ljudi. I nemam ništa protiv. Meni je bitno jesi ti dobar čovjek ili loš. Treće nema. Da li si ovaj onaj, kako se zoveš, čime se baviš, kako si seksualnog opredeljenja, to me ne interesuje. Samo ako si čovek, ako si okej,
ja poštujem. Ja među tim ljudima imam najviše godina prijateljstva, po 10, po 12, po 15 godina iz svih sfera života. I za mene su to neprikosnoveni ljudi. Nikada me nisu povredili. Uvijek je bilo poštovanje. Od njih sam naučila mnogo stvari, jer su jako i kreativni. I uvijek sam bila ljubomorna, da kažem. Na taj del, njihove ličnosti. Bila sam ljubomorna zato što između tih odnosa muških je bilo, kod njih partneri se poštuju, vole i cene, ne? Jedno poštovanje, muško-ženski odnosi. Evo, videli smo tu, a inače sve to naša stvarnost, ono što, o čemu mi pričamo, samo što nemamo kamere, nažalost. E sad, tamo je bilo i gej populacije, prikrivenih. Tamo, ne znam, osim Niče, još možda dvoje, troje su mi diskutabilni, da nisu bili, ili bili totalno gej. Tako da, nije mi čudno, jer oni su jako pedantni, znam iz svog iskustva druženja sa njima, i zato je ta zadruga iscvetala otprilike, odnosno kad oni znači, su oni su održavali čistotu. Oni su održavali, pa bili su čistije od njih. E sad, što se tiče tih nekih odnosa muško-ženskih, menjenja partnera, to je bilo po meni čisto neko pranje nečega i skrivanje seksualne opredeljenosti. A i tu smo primijetili da je bilo malo, na primjer, za Nadeždu svi kažu da je najiskrenija u tim odnosima svojim bila, a opet nije joj to nešto preterano pomoglo, za razliku od nekih koji samo uđu u odnos sa nekim i to je već rejting, već je uspeh neki. Nadežda tako živi, Nadežda sve priznaje, Nadežda kao svi mi, da li u zadruzi ili manje, imamo pravo na svoj život. Naravno da radimo što god hoćemo i gde god hoćemo. Ali ona to kaže. Ja sam recimo u Kraljevu pre par godina bila, došla sa svojim drugom koji se tetovirao, dok ja pijem kafu u toj kući, kaže on, sad će ti moja drugarica skuvati kafu, donesi mi kafu, izlazi devojka, pripetina, da meni nije bilo dobro. Znači, kao da je anđeo sišla s neba. Popila sam kafu, počela smo neku diskusiju i kaže me, čime se ti baviš s tima nekim kao, neki model? Ne kaže, imam tu neki kao, imam i u Beogradu salon, lepote, to kaže, ali velika konkurencija, ovo ono kaže, vidi Zorka, ja ti se jedan za pare. Kaže, molim, ja se jedan za pare. Ja ispustim šolju, ali vidi, ja sam obržila ruka, znam da mene to ne zanima, ali da li tebi vera na ispunosti, dete, radi što hoćeš, a ne avioni, kamioni, ja sam, šta si, ako si to, pa kaži, brate, šta, to je javna tajna. Nina je rekla, a ove druge ispadoše ćute, pa nije niko. Pa ne znam ono što smo čuli, brate, tamo, ja mimo zadruge ništa o tome ne znam. Jer sam čula, a ne mogu da tvrdim kad ne znam. Ja bih rekla, ja nemam taj problem. I meni su pričali, ali ne mogu da kažem kad ja nisam videla. On kaže, rekao, Pera, pa gde je Pera? Pera otišao, ne znam, u Austriju, u Ameriku, pa da je dovedem Peru da posvedoči. Ja neću da uvlačim drugi ljudi u to. Ako ja vidim, ja bih rekla. Ali da, Nadežda je vrlo iskrena. Prosto, ne znam, ja bih voljela da i ona, recimo, svega mogu. Prvo, što je čovek, što je iskrena? Pevač. Ima zanimanje. Pevačina, jedna od, po meni, 10-15 najjačih vokala u Srbiji. Lepa žena, ali nju mrzi da se sprema, ona je sva padrapa, boli je u takva srednja, ali kad se picne, izgleda to. Što je rekla za Srbelome, pa šta, mimo kamera napolju, dok mi ili oni tamo se svađamo, napušavamo, ona to radi, šta, milione ljudi se krešu napolju, vode ljubav. Isto radi što i Nadežda, ali nema kamera. A Nadežda prizna, okej, i ništa to nije strašno. Ali ona je napravila jednu stranju, otišla je drugi put. Ta kuća je dala šansu kao i Aleksandri, svaka čast Pink televiziji sa toj produkciji. Znači, oni su neprikosnoveni ljudi. Daju šansu jer svako pogreši. Pogrešile su u afektu. Tako i Nadežda isto. Došla je, trebala je da plati kaznu i da odradi to.
i zasluženo je dobila auto. I naravno, podržali su ljudi, verovatno. Ona jeste zaista mnogo lošije prošla od Suzane Perović. Suzane Perović je mnogo ni kriva, ni dužno lošije prošla. Tako da, ja bih volila da, eto, da je taj narod malo na vreme reagovao, da ta nadežda pobedi i da vrati dug, svakako ga je vratila, ali eto, da napravi makar karijeru. Kako komentarišeš, evo pomenuli smo tu situaciju sa Mikijem, mislim, on i ranije imao te ekscese. Ja samo ne mogu da shvatim u svog poštovanja, ja sam to nju uočila. Suzane Perović, koja neko kaže ima 52, ona kaže ili 57, ajde ima 67, nebitno, godina, ti ne možeš da shvatiš da Miki u koji godini reality uđe, on se zaljubi, a u koji godini reality uđe, on pobedi. Takav je. I veliko dete. I veliko dete. Okej, okay, privukao je pažnju, je takav. S tim ljudima, on ima zaista mozga. Znaš, je pamet, inteligencija, takvih ljudi se graniči sa ugljom. I svakav ima žutu minutu. On jeste nasveta, ono meni, i to je ružno. Ja sam mu to oprostila, ali ružna slika bila, ostaje neka slika zveri koja ide na mene. Znaš, mislim, to ne znam, možda me ne bi udario na mene, a možda i bi, onda bi bilo svašta. Ili bi morala da mu vraćaš i da još katastrofa. Mislim, to bi već otišlo i napolje mnogo daleko, ali okej, okay, dobro je, bilo, šta bi bilo kad bi bilo, nema veze. Ovaj, mi smo lepo funkcionisti, ako je stano pljuvao po mene, jer nemo niko ne valja od reality igrača, privatno si dobar pevač, dobar čovek, ali si reality kao džubre, govna, dobro, hvala takođe. To nema veze, to meni ne smeta, ali on je definitivno čovjek koji je uvek podeli, dobar, nudi, duhovit, ima znanje, ima ljude koji ga vole, tako kako jeste. Ali, razmisli, ženo, imala si vremena da propustiš sve kroz glavu, ne poznaš ti Mikija od juče. Upravo to. S takvim ljudima se ne igra, nema ni puniše. Ti moraš s takvim ljudima i inače u životu biti iskren, pa na uštrb svoje štete. Ne može, hoćeš kakiš, nećeš kakiš. I za svađu je potrebno dvoje. Mi ne znamo šta je ona njemu rekla, ne opravdava to Miki i niko ne sme da uradi. Da digne ruku na ženu. Ali vidi, ono što ja pretpostavljam, a ne mogu da tvrdim, ja ne znam šta bi radila u tom momentu da sam bila na ovom mjestu. Jer ja sam bila sad dva pre toga prisutna kad je on tražio od mene cigaretu i nešto mi rekao i ispričao, jer ja koliko sam shvatila, oni su se spremili da idu. Možda je odustala, ne znam, pretpostavljam, moj pretpostavljam. Šta je u svemu tome Nadežda kriva? Nadežda je naišla, ona je kolalitana šteta, slučajno. Ona je naišla, šetala je kao i ja. I koliko sam videla na snimku, prva mu se obratila, pljunula mi, pljunuli su se jedno drugo, pa ga ona prvo malo pljusku jedno onako. U momentu kada je čovjek van sebe, jer očigledno je shvatio da nema ništa od onoga što su se dogovarali, Suzana i on, obesnao i uradio što uradio. Ne pravdam. Imam pravo da iznesem svoje mišljenje, jer sam bila tu. Znači, onda Nadežda nailazi tu, Nadežda jeste bila povređena. Da li ona bila zaljubljena? Rekla mi je da jeste bila zaljubljena. Ako je bila zaljubljena, znači povređena je, jer Miki je ostavio. Drugo, sedela je sa Suzanom. To nije krila. Nije krila. Sedela je sa Suzanom, ovaj, pričala. Suzana je tešila kad je plakala za Mikijem. Ja znam na početku zadruge, svega se sećam. I onda je u Nadeženoj glavi, verovatno, ovaj stvoren film, a i rekla mi je, da je to s neke strane bila izdaja od strane Suzane. I to ju je povredilo. Otišla je, vratila se. Ono što je pisalo, što je ona davala izjave novinarima i tako dalje, ona je to i rekla za stolom, čak je i uvredila kad je Mikinju polio šoljom. To je ostalo, kafo, to je ostalo negde nerešena ta neka priča i tenzija. I ona je naišla tu, u takvim situacijama, ali me čudi, udario je Nadeždu, Ljube je donela kuće, Ljubo nije smeo i nije hteo, ne znam, znači proradila mu svest. On je naišao, ona mu se tamo vraća. Tako da, ovaj, da me ne pogreši, narod ne sveti pogrešno. Znači, niko to ne opravdava, ali ne možemo baš sve reći da je on kriv, izazvan je. Moje mišljenje.
I za kraj, potpuno otkrovenje, Aleksa i Savo, jer su zaista tako dobri momci kao što ih svi hvale. Pa oni su samo dobri foliranti. A stvarno? Ali fini foliranti. Ja to poštujem. Oni su tačno odabrali model ponašanja s tim što je Sava malo, on još kao fan Lunin, Aleksa kao Pinkova zvezda i naravno ispoštovao je i svoju porodicu, i devojku, i kuću. I on jeste kulturan, nečko da se razumemo, ali 10 meseci, mislim, pazi, ja ne znam, od kog materijala treba ti da budeš da tebe ništa ne zanima. Mina, ja nju volim, ništa. Vojke, jeste bio prošle zadruge, ima slika, nema ton. Jebi ga, Vojke, faca, i kad sedi, mnogo govori, i kad čuti, mnogo govori. Specifičan. Znači, ne možeš da budeš bez izražaja. Ne možeš da budeš bez izražaja, ne možeš da, što reče Brendo, nemaš X faktor. Ali dobro, ja sam mislila da će on mnogo ranije da ispadne i treba reklama i je neka je ostao. On lepo peva, ali da bi uspeo da ga opali hit čina, mnogo dobra pesma, to sam mu rekla, ali njegova boja glasa, znaš, je svakog pevača specifičnog i uspešno čini ta boja glasa prepoznatljivost, on je nema. Nažalost, lep momak, živi, zdrav, verovatno iz dobre porodice, ali nemoguće 10 meseci. Sava teo da grebe na kapiju, ja ga tešila, plako onoliko. Međutim, posle se malo... I ne možeš ti da budeš... Kako to da budeš dobar sa svima? To je nemoguće. Ljudi, s konca, s konopca skupljeni. I ti ćeš se dejati sa svima kao ja. On je takav i u privatnom životu. Pa znači, ne valja ako je privatno tako. Savo, popravi se što pre, brate. Znači, ne valja. Dobra deca, poštena deca. Ali, i onda sad, znaš, kad ti tako komentarišaš, vidi ovu budaletinu, vidi ovog ološa, dira onu decu, vidi. Ja nisam poslala moje dete u reality. Ulaskom u reality. Treba da znaju roditelji, a videla se i sve za Novu godinu. Normalni ljudi, jebote. Ako pošalješ dete u reality, izvini, znaš šta se... Ja, to je kraj. Imaš pravo i da kritikuješ, i da komentariš, i da kažeš lepo ili ružno. Prema tome... Da budeš spreman na sva iznenađenja. Ali veliko iskustvo za njih. Dosta su toga naučili u izdržljivosti kao vojska. I Doroteja isto, koja mi je priznala i rekla, ja sam druga osoba, bila sam po staklenim zonom, ovo je za mene mnogo velika škola. Tako da i nije loše poslati roditelje u ovaj format i eksperiment psihološki 21. veka. Oni to nesvesno, ali sistem funkcionisanja i pravila koje moraju da se poštuju, njih dovedu u red. I to je dobro. Znači, ipak, nije sve tako crno kao što se misli. Ipak, ima pozitivnih stvari u zadruzi. Izvini, 10 meseci puta onoliko minuta. U bilo kom slučaju, šta god da reklamiraš, da li sebe, da li pesmu, da li bilo šta, to nema cenu. Nema cenu. To su regularno da odeš da platiš bilo reklamu na kojoj televiziji, taj novac niko ne ima. Znači, meni je žao kada oni uđu i ne iskoriste. Ja sam kao, ljudi, pevajte. Ljudi, pevajte. Ljudi, pričajte, pravite muziku. Nemojte se baviti drugim ljudima. Prvo, komentariš je nešto, imaš pravo. Znači, ako si pevač i uspećeš, moraš da ustaneš da imaš svoje mišljenje, da imaš svoj stav. A ne moraš da se svađaš, ne moraš da ti napadeš neko. Ako krene da se neko svađa, prestani, ali iznesi svoje mišljenje, imaš mozak. E, to ja nisam mogla da shvatim i rekla sam da su mi nekako, dugo sam rekla, razdvojite se ljudi, mislite stvarno da ste geji, boji. Ne, znaš, razdvojite se, vi ste, ja mnogo volim solo igrače. Zašto je Maja Marinković uspela? Zato što je bila solo igrač, a najveći fan realitija. Eto, to je to. Zoko, hvala. Hvala i tebi i veliki pozdrav svima.